Ogina kobna čilija. Je misteriozno meso. Ne znam kog je porekla, ali je dobro za vas. Verujte mi. Ne verujem da je sa zemlje. Molim te, Rašo, bez tvojih svemirskih priča važi. Hoću da uživam u celeru. Briga me odakle je. To su proteini, a oni su potrebni mom delikatnom mozgu. Jefto! Zar moraš da lomiš lešnike za našim stolom? Znaš da mogu da svarim samo lešnike! To nije dovoljno za ručak. Olgi se sigurno opet raspao sir u rerni. Šta to? Daj mi činiju i poštedeću te. Nikada. Tako je. Sad, daj mi tu činiju. Ovo je čudno. Heroj u akciji! Skloni se od činije, grofice! Treba nam Kvantum Rajko, odmah! Ja sam Raša Špic! Bio sam običan trodimenzionalni dečak sa zemlje dok nisam našao kutiju! To je prolaz za devetu dimenziju i dom Kvantum Rajka! Devetodimenzionalnog superheroja i vođe kvantnog tima! Kosmičke snage zakona univerzuma! Sad sam i ja deo tima! I to vam je to! Moram da idem da spasavam svemir! Heroj u akciji! Kvantum Rajko! Moram da zovem Rajka! Zdravo, Špico! Hajde, Kosta, moram da uđem u ormarić. Stvarno? Zašto ti je to toliko bitno? Sušena govedina! Važi! Hej! Nema vremena za gubljenje. Moram da stignem u Splork. Pusti ih napolje, Rašo. Evo me, ja sam... Da, kvantni. Šta, nema zdravo Rajko, nema kako si, šta ima novo? I... Idemo. Ne znamo kuda idemo. Ove male ljubiteljke brzine su postavile dobro pitanje. Kuda idemo i zašto? Na porodični skup na Splorku. O, grom i pakao, je to činija? Je to činija? Nema ničeg unutra, čak mi je ostataka makarona sa sirom. Rajko, ne njuškaj činiju, nisi je dostojan. Pazi, pipnuću je, pazi, dolazi devetodimenzionalna ruka. Dobro, reci običnom dečku sa primitivne planete zašto je ta činija tako sjajna. Ha, svakako, gledajte i učite. Nauka napreduje. Na današnji dan, pre 500 splorskih godina, kvantni fizičar i kuvar Schrödinger Olga napravio je činiju za jelo, moderan duh iz boce. Naučna magija superpozicioniranja. Šta god mislite da se nalazi u činiji, nalazi se u činiji. Naravno, potražnja za činijom je bila ogromna. Ipak, zbog retkog egzotičnog materijala od kog je pravljena, napravljeno je svega 50 činija. Tokom narednih 20 godina, civilizacije širom galaksije borile su se za činiju. Univerzum je bio rasturen. Schrödinger je odlučio da uništi sve činije za dobrobit univerzuma. Galaksija nije bila spremna za moju činiju. Pretpostavljam, Olga, da ti je pokojni veliki Schrödinger Olga rođak. On je moj pradeda.
Ali film kaže da su sve činije uništene. Morali smo da zadržimo jednu. To je njegovo najveće otkriće. Svaki član porodice čuva je i krije godinu dana. Ovo je bila moja godina. A grofica Crvić je otkrila da je kod tebe. Nikada je neće dobiti. Danas ja je predajem drugom čuvaru na našem porodičnom skupu. Pošto je toliko dragocena, dozvoli velikom, jakom, devetodimenzionalnom muškarcu da je drži. Kloni se čini je, Rajko. Mogu misliti šta bi tvoj devetodimenzionalni mozak poželeo. Olga, ko vodi školsku kantinu dok si ti ovde? A? Kao šef kriznog tima kantine zahtevam prženo misteriozno meso. Pre ću ući u ovu ključalu vodu nego da time poslužim drugare. To bi pomoglo. Sam miris tvog gadnog kupusa utiče mi na sposobnost razmišljanja. Da li bih mogao da... Samo mešaj supu! Đacima su potrebni proteini! Kupus ima proteine! Ja ne volim kupus! A da ga zavijem u veštačko krzno? Ovde nema jojoa. Vežite pojaseve! Spremite se za sletanje! Ne odvajajte se, činije! Znajući groficu Crvić, još nismo videli! Grofica Crvić, nogom nogonje! Stigao sam i ja sam kvantni! Rajko, ne! To mi je porodica! Hej! Ništa ne vidim! Hej! Jao! Moje koleno! Hej! To je moj uvo! Moje drugo koleno! Baš tu! Jao! Rajko, oni nisu grofica. Oni su crvići, ogranak familije Olga. Mi smo jedna velika porodica. Misliš? Grofica Crvić je moja rođaka. Ona je crvica porodice. Shvatam. To objašnjava dvoboj u kantini. Nemoj se, Olga. Kvantni tim će da zaštiti tvoju činiju. Hvala, kvantni Rajko. Nek zabava počne. Šta treba da radim, Rajko? Da čuvam vrata? Da tražim groficu Crvić? Neverni ljudski pratioče. Za vas su potrebne finese. Ovo je moj plan. Druži se i jedi grickalice. Hej, osetio sam umak od luka. Jac! Vi ste tako ljubazni crvići. Kako li je za boga grofica ispala tako loš crvić? Uvek je bila takva. Morala je sve da ima. Naročito ako je to pripadalo maloj Olgi. Dede, ma ne plaćete zbog loših crva, a i od vaših suza će mi zarđati rame. O ne! Kvantni tim čuva činiju. Kuca, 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 kuca. Uvek sam želao slatku zemaljsku kucu. Pokaži mi kucu! Hej! Stavio si kucu u moju supu! Čipe, to je bespotrebno. Supa već miriše na mokrog psa. U čemu je fora sa ovim? Rajko, šta tu radiš? Ja čuvam, šta čuvam? Čuvam ovu stvar. Stojim ovde da je ne uzme niko, pa je čuvam. Rašo, molim te, igraj sa nama. Sa obema? Sada? Zašto? Ako ne igraš sa nama, moramo da igramo sa njima. U redu. Poslednji put, Rajko. Hajde, Rajko. Svi igraju. Naravno. Dobro.
Ako ne mogu da imam kucu, onda želim. Hoće li Alisa biti dobro? Naravno da hoće. Verovatno se onesvestila zbog manjka proteina u mozgu ili mirisa njene odvratne supe. Ako bismo joj dali malo sušenog mesa... Šta? Naučio sam lekciju. Nikad ne veruj momku o delu veverice. Pomalo ljuti to. Da li sam te zgazio ili šta? Ne, samo imam onaj osjećaj da sam nešto zaboravila, znaš. A, sad je moja prilika. Hajde da ga zavrtimo. Da, onako da mu se nadigne kosa. Ne znam ba. Činija je moja! Hoću bataljon bezumnih ljubimaca, hoću borbenu mašinu i hoću kandarijanskog demona. Samo zato što ga nisam imala kada sam bila mala. Hej, gde je kašika? Kašika! O, znala sam da sam nešto zaboravila. Zašto imam osjećaj da je kašika važna? To je antena, Činije. Sigurno mi je ispala u... Govori Gosen Gvozden. Antena može da prima ili da šalje informacije. Kao što antena na mobilnom telefonu prima pozive, tako kašika za Činiju prima ono što ste poželjeli u Činiji. Unutra, zar ne? Ovo je iluzija. Rekao sam ti da će miris tvoje supe da utiče na naše nežne mlade mozgove. Kašika je i dalje na zemlji? Stani, u ime prirodnog zakona! Nema šanse, gospodin Viličasti! Bravo u kvantum, dame! Vreme je važno! A to znači da možemo da nagazimo! Moramo da idemo najbližom crvotočinom ka zemlji! Crvotočina! Ne! Šta je to kako smrdi? Nešto iz radionice! Da! Ne, ne! Ortak, ortak, nemoj! Nemoj, molim te! Sušena govedina, alo! Čoveče, prekriven sam pljuvačkom sa ukusom govedine. Prekasno je za to. Hej,
daj mi tu kašiku. Ne, ja sam glavni. Zbog tvoje gadne supe đaci vide stvari koje ne postoje. Daj mi tu kašiku, ti beznačajni mali. Ubi se! Ti ne postojiš. Ti si obično isparenje iz gadne supe. O, slažem se. E, baš smrdi ovde. Čak i halucinacije mrze kako kuvam. Ko me udari kašikom iz činije ne može da... Kvantum Rajko? Uhvatila je Luku! Izgleda da mi je crvotočina spojila u dome. Wow, kakav je to smrad. Hej, to nije smrad, evo kuca! I moj jojo! Daj mi tu kašiku! Ne! Ti ne postojiš! Moramo da spasimo Luku, Rajko! Sad sam svedok rašenih svemirskih priča. Kako povrće može biti tako opasno? Oh, hvala ti, hvala ti. Mnogo ti hvala, iako nisi stvaran. Grofica ne sme da upotrebi džiniju. Ej, ove stvari je poželjela na zabavi. Da, moj san se obistinio. A sada ću da ostvarim još jedan san. Daj mi tu kašiku. Ne. Uništite kvantni tim i moju rođaku. Raše i ja napadamo borbenu mašinu. Vi se pobrinite za one ljubimce. Jojo, treba će ti. Jojo? Omotajte ih! I pustite! A, komplet! Oklop je tvrd, ne mogu da ga ulubim! Rajko, dimnjaci! Napadni iznutra! A, mali je dobar! Sve ovo i kvantum! Nemamo vremena za poziranje, Rajko! Daj mi kašiku, ti mala nakazo! Ne! Ne slušam naredbe imaginarne žene crva! Daj mi to kad ti kažem! Daj mi! Rekla sam, daj mi! Nikada! Daj mi to! Imam činiju! Imam kašiku! I imat ću svoju... Ha? Šta gledate? Ne verujem da je iko to predvideo. Hej, to je moja raketa! Sve želje su mi ispunjene. Pažnja svim đacima! Govori Luka, vođa kriznog tima kantine. Možete da se vratite na čas. Smrad supe je nestao i više nećete imati priviđenja. Sigurno nećeš s nama na splork? Bila je to dobra zabava. Ne verujem, Rajko. Obećao sam Luki i Jefti da ćemo da počistimo kuhinju. Rašo! Čekamo te da nam pomogneš. I gde je Alisa? Njena supa je istopila ovaj zid. Alisa? Beži, nežno, imaginarno biće. Vrati se u svoj imaginarni dom u šumi. Idi, budi slobodan. Thank you.
Uživo iz devete dimenzije. Ovo je kvantni univerzum Gosin Gvozdena. Hej, Gosin Gvozdene! Ha! U čemu je što sa Olginom Činijom? Je li to kao čarobna lampa za ispunjavanje želja? Čarobna! Oh, kakva primitivna ideja! Ideja da sve što zamisliš može da bude u ovoj činiji je osnovni princip kvantne fizike, koji se naziva superpozicija. Superpozicija kaže da dok ne potvrdi šta je unutra, bilo šta može biti unutra. Aha! Okay. Ako pogledaš unutra, menjaš ono što je unutra. Samo gledajući? Da, Rašo. Pa mogla bi da bude mačka, auto, hot dog. Ne znamo. Dok ne pogledamo šta je unutra. O, ipak je bolje da ne znamo neke stvari. Hej, Rajko!